i da izađe kapitan ekipe da primi prelazni pehar za plasman u zonu centra. Zadrži u zoni centra, da ne bude samo jedna sezona. Mi ćemo da damo sve od sebe, vidjet ćemo uz neka pojačanja, nadam se da ćemo prosto druga da stanemo. Možemo da obećamo da će borba da bude još jača od ove, jer moramo malo jača liga i moramo da se borimo još više, da treniramo malo jače. I... Odnosno da neće to biti samo jedna sezona, nadamo se da neće. Branislav Antić, predsednik fudbalskog kluba Stevane Štitski iz Leskovika. Pa gospodine Antiću, čestitke, čestitamo jubilej 55 godina postojanja. Evo, došli su vam u goste vaši prijatelji, pobratimi iz fudbalskog kluba Vojvodina Novi Sad. Pa pretpostavljam da ste najpresrećnije, tako? Jesam, dočekali smo ih, dugo se spremamo već za ovog. Mislim, 6 meseci intenzivno baš i evo sad došao je taj dan, dočekali smo ih baš kako treba, sad su dole odmaraju malo, nešto prezalagaju, popiju nešto, pravi pauzu i onda počinje manifestacija. Da. Stevane Štitski je nekadašnji fudbaler fudbalskog kluba Vojvodina Novi Sad, bivši reprezentativac, nažalost tragično preminuo u saobraćajnoj nesreći, ako se ne varam, 68. godine. 68. godine je oformljen naš klub i onda su tad meštani dali ime po njemu i tako je sve krenulo. Imate li informaciju da li u Srbiji postoji još neki klub koji nosi njegovo ime? Ne, sigurno. Zato su oni kontaktirali nas 81. godine, 82. je već došlo do tog prijateljskog prvog meča kod njih u Novom Sadu. 83. je već Vojvodina došao u Leskovik, bile tu dva dana. Kod nas, meštani su spavali, igrači, družili se, odigrali prijateljsku utakmicu i tad počelo tako naše prijateljstvo koje traje dan danas. Da, i tu sada je prisutni i
neki članovi porodice Neštitski, tako je, njegov sin pre svega, tako je, došao je sa suprugom, sinom i ćerkom. Prije svega, želim da pozdravim gledalce televizije Belami. Moj otac je poginuo 68. godine, znači da ja faktički se toga i ne sećam, ja imao sam 3 godine. Vraćajući se sa utakmice. Vraćajući se sa utakmice na kojoj je bio i najbolji igrač mlade reprezentacije i dobio je ocenu 10 na toj utakmici. I ovaj fudbalski klub u okolini Niša je jedini u Srbiji koji nosi naziv Stevan Neštitski, je li tako? Jeste, i za to smo saznali tek 1982. godine. Oni su osnovani 1969. I tek 1982. godine ste saznali da postoji jedan klub koji nosi ime i prezime vašeg oca. 1982. da su prvi kontakti između fudbalskog kluba Stevan Neštitski iz Leskovika i FK Vojvodina iz Novog Sada. I od tada pa nadalje traju druženja, je tako? Od tada pa nadalje, znači, tada je počela je saradnja, znači, prvo su gosti iz Leskovika došli kod nas, posle smo išli kod njih tih godina, pa je usledila jedna veća pauza, ja sam išao i u vojsku i sve to. Znači, 89. sledeći susret bio u Leskoviku, tu smo došli, znači, ponovo jedno jako lepo druženje, jako lepo gostoprimstvo, utakmica, maltene sve kao danas. Jest, i ono što je najbitnije, osim tih utakmica, dve su na programu danas, ono treće poluvreme je tako, možda i najvažnija možda stvar, i najvažnija, druženje. Jest, druženje. 10.000 metara od Niša smo mi, Neštitski, i kad se pobedi. 12.000 metara od Niša smo mi, Neštitski, i kad se pobedi. Ajmo, Beli! Ajmo, Beli! Stevan Neštitski! Ja bih vam se prvo ovako zahvalio na ovako lepim i toplim rečima. A ja imam to zadovoljstvo da sam danas drugi put na ovom igralištu. Pre 5 godina kad je klub Stevan Neštitski iz Leskovika slavio 50 godina kluba, bio sam prisutan ovde na toj utakmici. Evo sada posle 5 godina je upriličeno obeležavanje 55 godina kluba i sve je na nivou, čak i mi u priči kad pričamo o klubu Stevana Neštitski i Leskoviku, mi samo imamo pozitivne i lepe uspomene. Dođi posle nas da slikamo. Jeste, mi smo danas doputovali u čast našeg pokojnog bivšeg igrača šampionske generacije Stevana Neštitskog, po kom ste vi dali svom klubu ime, jer je tada Vojvodina igrala i najlepši fudbal u bivšoj državi. Romantičan, napadački, na više golova. Tako smo i mi pre 5 godina igrali ovde, povodom 50 godina. Naravno, sada je 55 i rado smo se odazvali. Nama je, kažem, čast i zadovoljstvo što smo prisutni i uveličali vaš praznik. A samim tim i naš. Da, bili ste pojačani i nekim Nišlijama koji su nastupali. Jeste, zvao sam ja Gorana Stojinkovića koji smo igrali u Vojvodini. Malo su, već su godišnji odmori, pauze su, pa se nije odazvao odgovarajući kako inače dođe broj bivših igrača fudbalskog kluba Vojvodina, tu su i prijatelji fudbalskog kluba Vojvodina koji se rado odazovu ovakim vrstama akcije. Kažem, selo Leskovik postoji otprilike jedno 300 godina, a naseljeno je većinom sa Kosova, bežeći od Turaka i tako. Međutim, ovaj selo kao selo, tu je gde je, ovo je drugi lokalitet ovog sela, postojalo je prvi lokalitet koji nije odgovarao par kilometara odavde, pa se onda preselili ovde. E, tako. Tu se naseljavale familije. Koliko koje ima stanovnika, izvin? Stanovnika trenutno. Negde tu do 300 stanovnika nema više. I da vam kažem, ima jedno 50-ak aktivnih domaćinstava, što znači nije prazno selo, nije mrtvo selo. Nažalost, moram i tako da kažem. Ove, ljudi su izuzetno pošteni, vredni, radni, a što se da i videti iz priloženog, naravno.
izvanredni. Ambijent je fenomenalan, pretpostavljam da je nadmorska visina negde preko 500 metara. Nadmorska visina je 612 metara ovde gde mi stojimo. Znači, to je nešto malo ispod Kameničkog visa, da. Inače, izvanredan teren, izvanredan pogled na grad, na okolinu. Metara od Niša smo mi, Neštitski, i kad se pobedi. 12.000 metara od Niša smo mi, Neštitski, i kad se izgubi.